Filip Filipović, zamjenik direktora sportskog centra Pirot, bio je najbrži u plivanju za časni krst koji je održano na gradskom kupalištu drugi put od kako je obnovljena ova tradicija u našem gradu. Pa ne, učestvovao sam prvi put 2013. i tad sam osvojio, evo sad drugi put opet sam osvojio. Na kraju krajeva to nije ni bitno. Bitno je da smo se skupili ovde u velikom broju da obeležimo ovaj praznik. Svaka čast svima koji su ušli u vodu, naravno i ljudima koji su bili tu da sve to isprate. Verujem da je i voda hladna dosta. Šta vas je održalo da istrajete ovo plivanje? Pa ja sam tu, kažem, u sportskom centru i od prvog dana, evo koliko godina to organizujemo. Znamo sve to kako ide i juče smo se mučili, bilo je problema sa vodom, nismo imali dovoljnu količinu, ali eto, snašli smo se. Pa ne znam, meni je to najlepša akcija sportskog centra, volim i uvek, eto kažem, tu sam da i učestvujem i da ispratim ovu akciju. Posle liturgije, litije iz Tijebarske i Pazarske crkve srele su se na Ljubavnom mostu i zajedno krenule ka gradskom kupalištu. U 17. plivanju na Bogojavljanje ove godine učestvovalo je 70-ak njih. Posle plivanja i zajedničkog fotografisanja učesnika prisutnima su praznik čestitali sveštenik Živko Milović i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Bog se javi, neka je srećan i Bogom blagosloven današnji praznik. Neka su Bogom blagosloveni svi današnji plivači koji su pokazali na ovom hladnom vremenu svoju čvrstu veru. Neka bude Bogom blagosloveno današnjem pobedniku koji je uzeo krst, a svi ostali plivači neka su blagosloveni i svi oni koji su danas ovde bili prisutni. Boži blagoslov, Bog se javi. Dobran svima, ja ću da kažem ovaj pozdrav, Bog se javi. Hvala Bogu da nas svake godine ima dosta ovde na kupalištu koji plivaju, čestitom pobedniku Fići, ali čestitom naravno i svima vama koji ste i kročili u vodu za sve nas. Nadam se da ćemo i nadalje organizovati ovako uspešno. Hvala sportskom centru, hvala svima, želim vam puno zdravlja, puno veselja i sutra veliku slavu ko slavi, čestitom Svetog Jovana. Hvala. Organizatori su Crkvena opština Pirot, grad Pirot i sportski centar Pirot. Ove godine prvi put organizovano je i plivanje za časni krst za decu na zatvorenom bazenu. Plivalo je 30-ak mališana. Pobednik je bio Ognjen Milanov, član plivačkog kluba Sveti Sava.